Dobar dan i dobrodošli u novi video. Ovdje na stolu imamo domaću slaninu, imamo domaći kulen, domaće suvo meso i domaću kobasicu. Što se tiče povrća, imamo papriku, imamo paradajz, naravno domaći ajvar i naravno kako bi to degustacija bila kad bi prošla bez ikakve voćke, tačnije bez šljivovice. Ajde da smo živi i zdravi. Pa ja ne znam kako vi volite da počnete jutro. Što se mene tiče, ja najviše volim da počnem jutro ovako. Fali nam još samo vruća neka lepenica ili pogača i to bi bilo savršeno. Pa da krenemo da počnemo sa domaćom kobasicom. Savršena. I naravno ljuta paprika. Odlično ljuta. Inače, ovi proizvodi, to su lično pravljeni. Sve iz domaće kuhinje. Tako da nema reklame nikakve. Imamo domaću slaninicu. Lepo suva. Da. Ljuta paprika. Šta ćemo sada radimo da vidimo kako je ta domaća slaninica. Odlična. Odlična slaninica, prva liga. Domaći ajvar. Neću više da pričam tu domaći, jer inače ovdje je sve domaće. Luk više nije toliko mlad, kao ni ja, ali može da prođe. Inače, u pauzi dok jedem, najverovatnije će da bude neka domaća muzika. Tako da, ako vam se sviđa ovaj video, lupite like, šerujte, komentirajte i to je to. Pišite u komentare šta biste želeli da vidite sledeće. Inače, volim roštilje, volim pečenja, pečenje vruće. Odličan kulen. Odličan kulen. Da. A volim i ostale sve domaće hrane. Perfektno. Perfektno. Samo vi nastavite da gledate video dok ja jedem i uživam. Tako da super. Ajde smo živi i zdravi. Da nam Bog sreću i zdravlje. Živjeli. Ne znam da može da osetite ovaj miris i ukus, ali ne bih da se hvalim, ovo je savršeno. Naravno, ne treba preterivati u količini, ali
Pošto sam ja gurman, ja volim u svemu da preterujem, tako da za mene nema granice. Volim da jedem dok ne puknem, što se kaže. Tako da... vi ostali sve u umerene granice. Vidimo se u sljedećem videu. Do tada pozdrav. Živjeli.